Jeste ljudi, ovdje je Zuka i danas želim da vam pokažem, ako Bog da i da vas naučim, ako već niste znali, kako napraviti falling sand, dakle da itemi padaju kao pesak. Ne mogu svi itemi da padaju, ali većina njih može. I ajmo da vam pokažem, znači to ovako izgleda, kad ja stanem na poču od gore će da padne zemlja. Ajmo, evo ga. Vidite? Sad ću da vam pokažem kako vi to da napravite. Dakle, ajmo da uzmemo Command Bloku. Uzet ću odmah i potisnu ploču i evo da vam pokažem ID, znači give Zuka 3. Sad ćemo ukucati recimo keca. Ajde, keca je ovaj stone. Ok. Evo, sad stavimo to i kucamo unutra summon. Da, napomenem, veoma je važno da ovaj tekst bude sve male i velika slova kako je kod mene. Inače vam neće raditi. Falling sand. I sad će da se pojavi. Ja ću 15 blokova iznad. Ok. I tada ukucamo, otvorimo ovu zaradu. Dakle ne, sada ne mogu da vam pokažem, nego baš ovako. Ako vam je na srpskom, probajte da držite ALTGR i stisnite slovo B. A B vam je da otvorite, a N da zatvorite, znači slovo B i kucamo style ID. Dobro, zapamtite ovaj velika mala i slova. Dve tačke i šta smo rekli, keca. Ok. Zatvorimo tu zaradu i da vidimo šta će se desiti. Desiti se ništa. Zašto? Zato što on samo se pojavi i nestane. Zašto se to tako? Zašto smo nešto pogrešno uradili. Ovamo ćemo dodati zarez i napisat ćemo time 2.1. I dobro, evo još ću ostaviti još malo da vidite ovako izgleda, nastavite pauzu da vidite male velike slova. Idem dan, idemo da vidimo sad. Ole, bum. Eto ljudi, to je bilo to. Ako vam se svidio i ovaj tutorial, ostavite koji like, šerujte video i subscribeujte mi. Do sljedećeg tutoriala, vidimo se. I da, ostanite mi tako pametni i dobri kao uvek. Ćao.